Ako zarađuješ 100 dinara, trošiš 1000 dinara. Ko je tu kakva apokalipa, a već je nastala apokalipsa. Dakle, prvo to moraju da razumeju. Da razumeju da je sve što se desilo od 2019. od kraja avgusta i početka septembra, kad je na Wall Streetu bila velika nelikvidnost, kad su kamate skočile na 15%, znači neoliberalni kapitalizam koji je doveo do najvećih raslojavanja u istoriji ljudske civilizacije, hoće po svaku cenu da opstane. Znači, i oni koji danas su upravljači sveta, znači, rekao sam kako piramida, već gosti kod tebe su to sve objasnili. Ali, gospodo, iz mog iskustva, znanja i svega, vrh piramide je Vatikan. To je vrh piramide. Financijski gledano, znači, ima kapital 10 miliona milijardi dolara. To je vrh piramide. A gde je ostalo uticaj i tako dalje. To je vrh piramide. Ispod ide engleska kruna, a onda ispod toga idu... To kad mi pričaš BlackRock, Rothschildovi, to su sve pod trčko sistemi. Neko je na funkciji izvršnog direktora, a neko kao što su Elon Musk, ovi ostali, Bill Gates i ostalo, oni su kako rekao, šefovi ekspozitura. Znači, potpuno beznačajni likovi koji su ovaj Mark Zuckerberger je tako, to su likovi koji su dobili mogućnost da, koji su kontrolisani, znači jedni dolaze, Musk dolazi iz vojno-industrijskog kompleksa, ovi dolaze iz drugih, a u stvari za toga stoji iza Google i svega 40, to je Susan Zubova objasnila, to je dolaze 40 godina je američki narod iz poreza ulagao u vojno-industrijski kompleks koji je 80. i 90. došao do trenutka pojave interneta i ostalo. Znači, to nije produkt jednog čoveka koji u garažu otišao pa to napravio, to je laž. To je hollywoodsko smeće. Jer, ponavljam za one koji ne znaju, znači, deda Bill Gatesa je učestvovao u španskom gripu 1918-20. Kada je 50 miliona. Znači, opet na isti način ko je to pratio malo, mislim da to sada masa sveta zna, da ne gubimo vreme. Znači, ako to znaš, onda me pa... Znači, ulazi u ovaj neoliberalni kapitalizam i zapad koji je izgubio duhovnu kulturu, duhovnu vertikalu, on je sada ušao od 2019. godine, otvoreno je ušao, imali smo zatvaranje i sve ono što se dešavalo, i ja ga zovem korporativni američki neofašizam.